Dragi drugari širom sveta, ako je ikad bilo potrebno imati muda, to je danas. Nećemo da pričamo o tome jer manje više pokazalo se da nekad žene imaju veća muda od nas, muških, koji želimo da se busamo, dusamo i silujemo ovaj svet. Ali danas imam privilegiju da pričam sa čovekom koji nema problem da kaže ono što misli, nema problem da pogleda i levo i desno šta će da radi sa sobom, a to je Marko Vidojković. Hvala ti što si došao, seo. Hvala na pozivu. Što ćeš da podeliš svoju perspektivu svog sveta. Mi smo zainteresovani da spoznamo kako danas neko kao ti iz svoje perspektive gleda na svet i gleda kako će sutra ujutro da dočeka, šta će da radi, čime će da se bavi i čime se sada baviš. Puno pitanja, ali... Tako je teško iz ove, u stvari, perspektive skučeno srpske, zapravo posmatrati čitav svet. Dovoljno je da te neko, imao sam tu sreću da sam dosta putovao 2000-ih, i po Evropi i po ostatku sveta i onda sam jako dobro naučio da kada te neko sutradan već stavi u neki Berlin ili recimo u Beč ili u London ili u bilo koje drugo mesto na planeti, odjedno više nije ta beogradska vizija. Jako je bitno gde si za to šta ćeš i kakav ćeš da budeš. Ti u svojoj osnovi imaš određene neke kvalitete i imaš određene neke potencijale, ali ključna stvar je u tome kako ćeš, gde se nalaziš, kako ćeš te potencijale da iskoristiš. Jer ako se nalaziš u Srbiji, naročito u Srbiji 2015. I naročito ako si se već dokazao i već nešto ostvario, jako je teško. Jako je teško uopšte živeti. Svaki udah vazduha ti je izuzetno komplikovan, zato što osjećaš da ti je prostor manevarski skučen. Služe, tako je. I zbog godina koje su iza mene i zbog godina koje su ispred mene, a ima ih sve manje, i zbog svoje sredine i zbog sredine u kojoj se nalazim, stvarno je jako čak i nezahvalno prognozirati svoj sledeći korak kada je on u okviru ove sredine. Tako da postoje dva Marka Vidojkovića, jedan koji sedi ovde u Beogradu i drugi koji bi možda negde drugde nešto drugo radio i svakako bi bio drugačiji u odnosu na ovo kakav sam sad. Imao sam prilike da putujem i da budem na nekim drugim mestima i onda ti čim negde dođeš ti postaješ deo sredine, te sredine u kojoj si i počneš da se menjaš na neke iznenađujuće načine. Ali na dobrom si mestu, ono što se kaže, sa godištem i sa asfaltom i ispod svojih cipela i samim tim što si imao priliku da prošetaš se na neki način svetom i da kažeš i ovo je isto ili nije isto, vidim sebe, ne vidim sebe. A opet, s druge strane, ti si čovek koji se bavi nekim duhovnim, šta ja znam, ispoljavanjem kroz reči, kroz razmišljanja. Znači, imaš neko određeno iskustvo koje ti misliš da bi mogao da iskoristiš gde god da si. To jeste činjenica. Činjenica je takođe i da sam najostvareniji u oblasti pisanja, a pišem na srpskom, dakle na svom maternjem jeziku, te sam utoliko i više vezan za silom prilika, dakle i odabirom svog poziva za ovu sredinu i za ovu zemlju i za ove prostore u krajnjoj liniji. Ali ovo su toliko, ovo je tako jedno slepo crevo, prvo ovog kontinenta, ali i usuđujući ću se kažem i šire, da dosta tih stvari koje ovde nas tako bole u nekoj, uslovno rečeno, normalnoj zemlji, neki kreativac ne bi ni osetio. Ja se često pitam, i možda ću poraditi na tome, kakve bih knjige pisao, odnosno šta bih pisao kada bi se nalazio u nekoj uravnoteženoj sredini, u nekoj sredini kojoj se ne akumulira negativna energija svaki dan, kao što je to ovde. Ovde izlaskom na ulicu dobiješ bombu negativne energije. A koliko dugo to traje? Znači, ja sam otišao pre 30 godina iz Beograda, ali koliko dugo traje ta negativna energija? To traje, evo, baš ću da kažem konkretno, to traje recimo od 1988. 9.
znači to je bio kraj moje osnovne škole, tada je počela akumulacija odjednom te negativne energije koja je krenula sa zamahom nacionalizma, to je sa rušenjem Jugoslavije, jer ja sam detinjstvo proveo u SFRJ i moram da priznam da je bilo u odnosu na bilo šta posle toga vrlo idilično. Ali samim tim to ne znači da sam sad ja jugonostalgičar, jer da istorijski ono neki istorijski uslovi su doveli do toga da ta zemlja više nije smela da postoji. Ujedinjenje Nemačke, pad Sovjetskog saveza, jednostavno Jugoslavija izgubila sve svoje strateške pozicije i stvarno najlakše je bilo inače zakrvljenim narodima koji su se držali zajedno samo eto zahvaljujući, ne znam, partizanskoj revoluciji i Titu dok je bio živ, naložiti ih da se opet pokolju. Oni su sami sebi kumovali takoj sudbini i mi plaćamo i dalje ceh toga što se desilo krajem 80-ih, početku 90-ih i ovo je jedan veliki eho tog negativnog velikog praska negativne, zapravo jednog velikog praska negativne energije koji se desio sa raspadom SFRJ. Postoji li samo jedan period, i to će biti period paradoksalno od recimo 2004. i 2005. do početka svetske ekonomske krize, to je do njenog ispoljavanja u Srbiji, to bi bila 2009-10. To je čuveno naše prokletstvo da Bog da ima pa nema. Bilo je ono op, op. Bukvalno se to desilo. Znači, uspjeli smo poslednje da uđemo na tu žurku gde se sve nešto dokapitalizovalo, gde su uzimali krediti, gde su ljudi pokretali korporacije, kompanije. Odjedno su ljudi imali plate 800-900 hiljadu evra, putovalo se po svetu. Postao je neki zamak, postao je neki entuzijazam i onda dođe faktor na koji nisi računao. To nije unutrašnji faktor, to je sad odjednom spoljni faktor. Znači, nismo čak ni mi krivi, nego je svetska globalna ekonomija stigla do svog jednog od mnogih zidova u istoriji, udarila u taj zid, a onda smo i mi kao onaj poslednji vagon. A zar ne misliš da si ti beneficirao sticam okolnosti, znači bilo da je to vic, šala, pesma, ti kreativni ljudi su imali dosta tu materijala na neki način da emociju iznesu na svoje stvaranje? Ja sam svakako, meni se život zasniva na Slobodanu Miloševiću, raspadu Jugoslavije i na sranju u kome živimo. Ali nisam siguran, zapravo mislim da sam uspio da izvučem najbolje od najgoreg. Ja sam bio student prava, iskreno rečeno nisam ni znao čime bih se bavio, jer život po Slobodanom Miloševićem užasno me boli kada vidim da neki ljudi koji su, ja makar mislim, pri zdravoj pameti se prisjećaju... Nije mrtav, Slobodina. Nije mrtav, ni malo. Da, ali mi je katastrofalno kada vidim ljude za koje mislim da imaju ono 2 grama mozga koji se prisjećaju sa nostalgijom vremena Slobodana Miloševića u bilo kom smislu. Ne smijemo zaboraviti nikada je to bila diktatura i to gola diktatura u kojoj nije postojala mogućnost da se govori bilo šta otvoreno. Postojali su samo mediji koji su bili kontrolisani s polja, dakle Blitz ili The Bild, B92 i tako nekoliko medija koje Milošević nije dirao, pa i njih dirao u vreme bombardovanja, ali zaista situacija je bila takva da si morao da se mogao si da se bojiš i za svoju glavu, a s druge strane da ne pričam što nisam imao pasoš zbog izbjegavanja vojne obaveze od 95. do 2002. Znači, 7 godina sam živeo sa tom idejom da čak i ako hoću ne mogu nigde da odem. Sa idejom da će vojska da me ganja, da će sutra neki novi rat. Nekoliko ratova sam izbjegao tim izbjegavanjem vojske. Mislim da je to bila moja pametna odluka da se tako ophodim i da se tako postavim prema tom sistemu. Tako da ne samo nikak velika stvar dobijena konačnim odlaskom Slobodana Miloševića. Ali zar ne misliš da postoji danas podrigušana Slobodana Miloševića, pošto vidim Glogov kolac se postavlja opet na Đinđića, veliča se Milošević, imaš te ljude koji su bili izdanci Miloševića, koji su se sada vratili manje više koliko toliko opet sa nekom ideologijom da je on bio bolji nego bilo koji drugi. Razlika je samo u tome što u ovom trenutku imamo internet i možemo da nastupamo makar na internetu slobodno. Mi možemo
formalno da nastupamo slobodno i na drugim medijima, ali je stvar u uredništvima pre nego u vlasti, koja je očigledno autoritarna. Mislim, imamo popuno iste ljude na vlasti kao i ljude koji su nas doveli do bombardovanja. To su Vulin, ali Vulin nije sada generalni sekretar JUL-a, on je vođa pokreta socijalista. Tu su radikali, ali to nisu radikali, nego se zovu naprednjaci. Tu je premijer koji je tada bio ministar informisanja. Tu je Ivica Dačić i SPS. Isti trojni pakt monstruma vlada ovom zemljom kao i tad. To samo, ali je sistem drugačiji. Činjenica da je sistem Slobodana Miloševića bio zasnovan na toj jednoj antizapadnoj retorici, proforme, iako ja i dalje mislim da je on prvo doveden, ono, naravno, i da odradi taj svoj deo posla. Pa i ovaj doveden. A ovo je tek doveden, to je jasno, mislim, ovako udurištvo nikada nije postojalo ovde. Tako uvlačenje u dupe, zapadu, to je onako neki najniži mogući nivo, to jest najviši mogući stepen uvlačenja u dupe, najniži mogući nivo ljudskosti kada ti ljude koje je već i zapad odbacio, a to su Tony Blair, Strauss-Kahn, znači to su ljudi protiv kojih se vode u civilizovanom svetu sudski postupci, oni su ovde savjetnici i neka leva muda koja dolaze i za neke honorare drže predavanja ili ne znam je šta. Ali vi kada vidite kakvi su kadrovi ove vlasti, kakva je to katastrofa, onda se i zašto ovaj narod bira najgore među sobom i zašto... Ja mislim da narod zapravo i nije imao izbora, jer kada mašinerija koja upravlja planetom ili makar regionima odluči da... Mislim da je ovde najbitnije bilo razdvojiti formalno Srbiju i Kosovo i da... Pričam ovaj, evo sad ću da napravim malu digresiju, ali ona je jako bitna. 2006. s jednim kolegom novinarem, neću reći ko je, ali je urednik i izuzetno eminentan novinar, idem na televiziju 5 u Nišu i toko vožnje kolima autoputem, on mi kaže, slušaj, da ti kažem, ko je sad u stvari glavni američki čovjek? Ja kažem, ko? On kaže Aleksandar Vučić. Da. Ja sam bio potpuno zapanjen, ali sam dobro zapamtio, jer u tom trenutku Aleksandar Vučić je i dalje u Srpskoj radikalnoj stranci, znači nije bilo ni naznaka nastanka Srpske napredne stranke ili čega god, ali kako je to krenulo da se dešava 2008. odnosno kako sam dobio dojavu iz DS-a pre izbora 2008. u proleće, da će Boris Tadić i Ivica Dačić napraviti istorijsko pomirenje, to je bio prvi put kada sam bio ruke zapravo od glasanja. Da. Jer ako se sve pravi zakulisno, ako se sve odluke već dogovore i ako se sve ispinuje u medijima, ne smiju ljudi da podcenjuju moć mas medija. Ljudi ne smiju da podcenjuju moć. Vi imate primjer Aleksandra Vučića koji je prvo postao vođa svoje partije kada je šef do tadašnje te partije postao predsjednik, pa je postao prvi potpredsjednik. Funkcija koja je izmišljena samo da bi se njegova ličnost naduvala. Pa su onda svi mediji koje je on držao pod kontrolom, a boga mi i svi mediji koje je Zapad držao pod kontrolom, jer je u interesu bilo da Aleksandar Vučić postane najmoćniji čovjek u zemlji, naduvavali ga, naduvavali, naduvavali do tih proporcija, da je došlo dve godine kasnije do novih izbora u kojima je on uzeo nadpolovičnu većinu. Niko ne sme da se loži na to kako su krivi beli listići ili kako je kriv DS. Kako god da bi bilo, opet bi on došao na vlast. Jednostavno, zgodno je bilo da Aleksandar Vučić dođe na vlast kako bi pregovori o zaokruženju Kosova bili završeni mirno, a on za uzvrat dobio da radi sa ovom zemljom u tom periodu dok je na vlasti šta hoće. To je očigledno, to nije ništa novo, to je jedan imperialistički princip, sasvim prirodan i sasvim normalan, koji smo videli još u rimskim provincijama, pa zašto ne i u američkim provincijama. Mi smo sada uslovno rečeno tako nešto. Ja ne bih držao ovo na nekom nivou nacije, ja bih išao više na neki korporativni kontekst. Oligarkijski, tako je. Dakle, da ja ne bih sada, da li su to Amerikanci ili ne znam ja ko, to je oligarhija svetske odlučila da Aleksandar Vučić taj ko treba da vodi Srbiju. A mi vidimo da je i to jedna vrsta bombardovanja. Pa jeste, ali pustili su ga niz vodu. Znači, to je ono što smo mi izmislili, taj internet pre Tesle na ulici, uvek se na ulici čulo i znalo. Znači, pre nego što je došao i pre nego što je
se desilo ono što se desilo, bila je priča ta na ulici. Znači, očigledno da tu, ili mi ne znamo da čuvamo tajnu, ili volimo da podelimo ono što na neki način će se desiti, ali žalostno je da nekad neke stvari ne mogu da se zaustave i pitanje je da li nekad neke stvari mogu da se ponovo onako resetuju i počnu iz početka. Pa ja ne znam ko je njega, mislim, ako njega neko pustio niz vodu, on se dobro drži. Znači, šta mi treba da glumimo kanalizacionu ekipu vodoinstalatera za hitne slučajeve, zato što neko je pustio Vučića niz vodu, a on i dalje pluta. Stvari u tome da je problem, jasno je da se sada kuva i da započinje to neko nezadovoljstvo da izlazi na površinu, ali ne smemo biti glupi, ne smemo biti toliko zaboravni, ne smemo dozvoliti da se ujedinjavamo u mržnji prema Aleksandru Vučiću, jer to je opasnost iz jedne, ne u mržnji, nego protiv Aleksandra Vučića. Pa znam, ali ne daje rezultate. Da se razumemo. Ko daje rezultat? Ne daje rezultat. Ne, on nije tu da bi davao... To je moj jedini konflikt sa njim. On nije tu da bi davao rezultate. Ja ne vidim alternativu koja bi davala rezultate. Ono što je Aleksandar Vučić, evo šta je njegov neverovatan rezultat, koji niko ne primećuje. Jedan veliki rezultat koji on uradio, on je unazadio ovu zemlju toliko za 2 godine svoje vlasti. Da on sutra ode sa vlasti... Ta vlast, ne, ja mislim da će da ispadne potpuni haos. Mislim da je to možda čak i jedan od scenarija u kome, kada je sva vlast oličena ne u jednoj stranci, nego u jednom čoveku, ako taj čovek samo odluči da kaže dobro, neću ja sad vidim ovi prosvetari se bune i odluči, on inače je hirovit, odluči da ode, šta bi bilo posle toga? Ko bi došao na njegovo mesto? Šta bi se desilo? Tehnička vlada Aleksandra Vučića bi nam stajala nad glavom kao mač, a ovde bi se izbori za izborima ređali i ne bi moglo ništa da se sastavi. Zato što je čovek toliko toga uništio za 2 godine, uništio sve što je moglo da se uništi, pa i više od toga. Zadužio nas je neverovatno i pritom je sve ne da je stalo, nego je počelo da idu unazad. Svi segmenti društva su geometrijskom progresijom propadaju. Sve više i više. Zdravstvo, školstvo, sve to što je inače lagano propadalo odjednom pod vlasti velikog Aleksandra propada mnogo brže i mnogo silovitije. Sad ti se zapitaš šta će da bude. On se dobro potrudio, zahvaljujući svojim slučajnim partnerima Đilasu i Tadiću, da on nema političku alternativu u ovoj zemlji. Ovde ne postoji, oni su svi sa njime... Ali ti misliš da ne postoji intelekt koji bi mogao da se uspostavi i da ljudi koji su sakrili po kojekakim ormanima, naši prominentni ekonomisti i dobri ljudi, da kažeš, misliš da ne postoji ta elita koja bi mogla da dođe i da postavi neku zdravu nulu? Mislim da ne postoji. Zbog vojnog faktora ili intelektualnog faktora? Mislim da je vojni faktor. Mislim da su ljudi previše energije potrošili na borbu ovde još od doba Slobodana Miloševića i da je svakome u nekom trenutku na redu došao i njegov sopstveni život. Mislim da je ogroman broj ljudi o kojima pričate zapalio iz ove zemlje. Odavno još. Mislim da oni su negde svoje živote nastavili u nekim normalnim, mirnim sredinama, ne možda toliko veliki kakvi su bili ovde, ali svakako normalni nego što su bili ovde. Druga stvar, ključna stvar, za bilo kakvu alternativu, mi moramo da budemo svesni da smo mi mali narod. Kao Srbi još manji nego Jugosloveni. Prema tome, mi kao mali narod ne možemo da budemo toliko puni sebe da mi smo na ivici propasti, mi smo na ivici istrebljenja. Mi ne možemo da se tripujemo da ćemo mi smisliti neki model koji će nas dovesti na nulu, a Evropa ima problem da sebe dovede na nulu. Znači, demokratije i razvijenije zemlje mnogo od Srbije, kao što su Španija, Italija, pa bit će tu i Francusko, Grčko i da ne pričamo... Ma ništa nije veselo ni Americi, ja to mogu da ti kažem. Imaju problem da stvari i da čitave svoje države dovedu na neku nulu. Uz islamsku državu koja je stvorena verovatno da bi, kao i uvek, svaka ekonomska kriza se završi nekim velikim krvoprolićem. To je ta neka tiha pretnja. Sad, koja će tih tihih pretnji? Vidim jure sa avionima, gore sa Rusima, dole fanatični muslimani zvezdano oružjem. Ne zna se, tenzija je zaista globalna. A opet, sa druge strane,
treba videti da li će u tim tenzičnim područjima da se pojavi neka alternativa na kojoj bi mi mogli da se prikačemo. Pričao sam o Sirizi i mislim da je Siriza prva, ne mislim, nego očigledno da je Siriza prva i jedina neka alternativa. Odmah su se našli teoretičari zavere koji su fazonuti Siriza je Soroševa, pa čak i da jeste, stvari o tome kakav će biti region i zemlja u kojoj živimo. Da li će to biti jedna rupa i da li će to biti jedna žabokrečina i da li će to biti pustinja bez ljudi ili će to biti neka sredina u kojoj će ljudi moći da krenu konačno napred. Nema veze da li je Siriza Sorošova ili ne, da li je neko izmislio nju da bi Grke izvodio iz duga. Bitno je samo videti da li će njima to poći za rukom, pa tek onda postoji teoretska šansa da se napravi nešto slično i ovde. I to nešto već postoji po demos u Španiji. Ovde ne postoji jer su ovde SPS i JUL uništili svaku ideju socijalizma i levice. Optužuju Sirizu da je ekstremna levica. Ona je klasična socijalistička koalicija zapravo. Ona nije čak ni toliko ekstremna, ali je novi svjetski poredak u ovom trenutku očigledno toliko ekstreman da i neka umerena levica deluje kroz medije kao nešto sasvim ekstremno. Neko ko se usprotivi glasno merama Svetske banke, Evropske banke i Međunarodnog monetarnog fonda ispada ekstremni levičarski ludak. A imamo, na primjer, Island. Svi se sad Island je stvarno ekstremno primjer, to je malo ostrvo, puno Skandinavaca, znači idealna sredina da bude normalna, kao i sve te skandinavske sredine. Ali Island je sve preporuke Međunarodnog monetarnog fonda odbacio Europsku uniju i sada žive potpuno normalno. To je taj neki primjer, ali... Pa znam, ali recimo ti ili bilo ja ili Vučić ili bilo ko, kada je otišao u tu sobu, čuvenu sobu, gde su mu rekli šta mora da radi ili će da bude ovako ili onako, da li iko tu ima šanse i ludačke želje za tim nekim revolucionarizmom i idealizmom? Ja mislim da u okvirima zadatih uloga u globalnom sistemu svako ima šansu da se postavi na ovaj ili na onaj način. Čak je i Vučić pokušao da se postavi kao Europejac, ali problem sa njim je što je počeo da veliča međunarodni monetarni fond i Svetsku banku i kredite i zajmove koje uzimeš od njih. To je bilo popularno u vreme Miroljuba Labusa 2000. i 2001. i Mlađana Dinkića. Znači, u to doba ne može Vučić da dolazi 2014. i 2015. i da se diči sporazumima sa svetskom porodicom Soprano, znači sa reketašima. Da, kome nije jasno šta znači dužničko ropstvo. Da, to je problem. Ne može Vučić koji je radikal i neko je zaista i to stvarno katastrofalno odabrao, da postane ta vrsta progresivne levice. Je progresivna levica je nešto što u ovakvim vremenima u kojima liberalni kapitalizam toliki uzme zamah, da onda dođe ili do stvaranja fašizma, komunizma ili svetskog rata. Mislim, to se dešavalo već dva puta. A mi smo na promaji. To se dešava već treći put. A kaži mi o tom polarizmu, kako ti sagledavaš to rusofilstvo i ovo čantranje na drugu stranu. Meni je jedno i drugo imperializam. Znači, stavljanje, recimo, u Ukrajini na bilo čiju stranu, to znači da si se stavio na stranu jednog ili drugog imperialista. Iskreno da budem, onako kako bi mi neko zavrto ruku, da se opredelim za koga, ja i dalje, evo sad baš razmišljam da li bih mogao, ja ne mogu da se opredelim tu, jer zapadna civilizacija, evo sudeći po mom duksu, nosi, Rusija ne nosi nijednu vrednost na koju sam se ja ugledao i koja se meni dopala, pa čak ne toliko nikad. Pa i Rusi nose tu majicu. Pa to, znači sve što volim, slušam, čitam ili gledam je došlo sa strane zapadne civilizacije, mada su to uglavnom pokreti koji su se suprotstavljali tom zapadnom imperializmu tamo na zapadu. Ja volim pametne i slobodne ljude i kreativne ljude. U Rusiji se pankerke trpaju u zatvor. Znači, to je jedna opasna imperialistička sila koja se ni sami ne znamo koliko naoružava i bilo kakvo stavljanje na stranu bilo koga u konfliktu u Ukrajini, mislim da nije normalno. Sasvim je normalno da se tamo ubijaju ustaše i četnici, jer to jeste neki konflikt ustaše i četnika, a nijedni ljudi zaista mi nisu mili. Tako da, to je baš onako
gradna zamena teze u koju niko ne bi smeo da se peca, da se nudi sad kao ili Rusija ili Amerika ili Rusija ili Evropska unija. Ne postoji tu ništa ili ili. Evropska unija je deo zapadnog imperialističkog novog svetskog poretka, a Rusija je, ja mislim, takođe deo istog tog poretka. Isto, znači, apsolutno istog poretka. U stvaranju. Da. Znači, ko, ne ali, ti bimo... misliš, ali ti misliš da, da mi možemo da egzistiramo bez jednog ili drugog? Ne, ja na mislim, količinu ljudi, koliko nas ima, koliko ja je male. Ja mislim da mi prirodno u ovom trenutku možemo, moramo da se pobrinemo prvo da nastavimo da egzistiramo na ovim prostorima. Ovo su evropski prostori, oko nas je Evropska unija. Znači, naša prirodna težnja, pa čak ni Siriza nema ništa protiv Evropske unije. Nemam ni ja ništa protiv Evropske unije kao ideja, ali protiv Evropske unije kao jednog kao jednog tora u koji su, u koji su gurnuti svi evropski dužnici, svi da. Evropski građani koji su istovremeno i dužnici, naravno da imam, ali stvar je da smo mi deo evropske porodice bili jedna od država sa, najdemokratskim i najranije donešenim demokratskim ustavima i zakonima još tokom 19. veka. To se samo mi palimo na to. Da li ti misliš da li to neko tamo preko razmišlja o tome? Bitno je da mi znamo to. Pa to bitno, jeste, ali bitno je da mi treba ništa da se, od tih srebrnih kašika i viljuška nismo uradili. Nije stvarno tome. Mi smo 1888. doneli ustav koji u tom trenutku, ja mislim da nije, ja sam pravo završio pa sam se onda time i bavio, ja mislim da su samo dve zemlje imale u tom trenutku na celom svetu, to su Amerika i Francuska, sličan ustav, znači demokratski. Neverovatno je kakve smo imali potencijale u više navrata. I šta bi? Šta je evolucija? Ja mislim da je jednostavno to problem kada poslednji, kad se trtiš da si mnogo velik, je zapravo ne sagledavaš svoju realnu veličinu u realnom vremenu. Mi smo još u Prvom svjetskom ratu se dobro nasukali na svoju umišljenu veličinu, izgubili smo, ja ne znam šta može da bude dovoljno primamljiv dobitak, a da za uzvrat daš trećinu stanovništva. Ali ti misliš, dobro, ja slažem se sa tim, ali ti misliš da su Hrvati Hrvati ili su Hrvati Srbi? Ma to, mislim, zašto govorimo opet o toj nekoj širini, dužini, u pitanju neka veroispovest, u pitanju su, zar oni nama nisu bliža braća nego što su Rusi? Ma dobro, neologično, oni su nam komšije, ali mi smo se sa komšijama više puta klali. Imate neverovatne spise Anta Pavelića, jedno veličanje Karađorđevića kada su je srpska vojska oslobađala Hrvatsku od Austro-Ugarske krune, ali to je bio samo jedan put ka Hrvatskoj državi. Mi nikako ne možemo da shvatimo da Hrvatska nije jednako, ima tamo puno ustaša, stvarno, oni imaju veliki problem sa time, mislim da njima najgore sa tim ustaškim problemom, ali mi vala imamo puno da ih nazovem četnika, ali i razlika između ustaša i četnika i u Drugom svjetskom ratu bila jasna. Četnici su počeli kao antifašistički otpor, pa su završili kao kolaboracionisti i nacista, a ustaše su počele kao nacistička produžena ruka. Znači, oni su u samom startu imale, kako bih rekao, katastrofalan početak. Čak ni ideja nije bila dobra ni u jednom trenutku. Bila je genocidna i bila je katastrofalna. Međutim, mi ne možemo da shvatimo da su i hrvatski partizani, hrvatski antifašisti, da su oni radili isto na tome i da je cela Jugoslavija bila pravljena na principu jednakosti svih republika koje su u njoj bile. Tu je nastalo još nekoliko naroda. Tu su nastali Makedonci. Evo, ja sam po Kevi Makedonac. Meni je to zanimljivije pitanje od Hrvata. Hrvati su makar katolici. Ovde dole ni ne znaš šta se dešava. Hajde kažemo ko jebe Hrvate. Da kažemo ovde šta ćemo mi da radimo sa bratstvom i jedinstvom među braćom Srba. Sada kada imamo ove gengove koji se zovu političke stranke i koji ne mogu da vide jedan drugog, a treba da nastupe ili kao opozicija ili treba da nastupe u ime naroda radi naroda. A znamo da to je u suštini samo služba i posao koji će da im obezbedi 6 do 2 godine neku kintu. To je sada i više nego ikad.
Tako, ali to je sve posljedica jednog evolutivnog, to jest devolutivnog srozavanja kompletnog naroda. Ovde ima sve manje i manje zaposlenih, a prosečna plata je sve veća i veća. Zašto? Zato što iz tog budžeta koji se stoji iz zajmova, koji vlast uzima u naše ime, a stavlja sebi u džep, ekipica koja uzima lovu je sve manja, a lova koju oni uzimaju sve veća, jer je kriza, ali... Pa znam i Amerika to. Mislim, mi smo došli u tom nekom evolucionom faktoru te oligarhije da... Ja ne vidim kako mi, vraćam se opet na to, da mora da postoji neka zdrava alternativa u nekoj razvijenijoj zemlji, u nekom razvijenijem društvu na kojoj bismo mi mogli da se nakalemimo, kao što je to bilo sa komunizmom i socijalizmom. U vreme kada je to bila progresivna i zdrava ideja, mi smo se na nju nakalemili. Nismo mi izmislili komunizam i socijalizam, ali smo socijalizam jako dobro, po mom mišljenju, sprovodili ovde, makar smo izgradili dosta toga i ne možemo sporiti da je socijalistička Jugoslavija bila neuporedivo kvalitetnije društvo od bilo koje države koja je nastala iz nje. Ali sad da se ne bi stalno vraćao na Jugoslaviju, jer Jugoslavije više neće biti. A bila je okej ideja, kad malo bolje razmisliš. Jugoslavije više neće biti i samim tim mislim da ljudi treba da prestanu da na ovim prostorima toliko razmišljaju o grupi i da toliko razmišljaju o društvu, nego da treba početi da razmišljaju malo o sebi. I mislim da će radom na sebi, razmišljanjem o sebi, možda pre doći do popravke tog društva, nego nekim bezglavim i suludim insistiranjem i srljanjem u nekakvu stotu poredu demokratsku revoluciju, kada su nam sve revolucije već pojele svoju decu, to je u stvari napojile parama svoju decu. Prema tome, ovo što danas živimo, ta kopija vlade iz 1998. To je sve zahvaljujući tome što ni društvo se nije promenilo. Društveni poredak i društveni ugovor koji je nastao rušenje Slobodana Miloševića je bio upravo primjer toga kako se ljudi okupe protiv jedne ideje. A ne znaju zašto su se okupili. Odmah su se stvorile dve kolone mišljenja, jedna predvođena Đinđićem, druga Koštunicom, kuda ovo društvo i na koji način treba da se kreće. Pa ti si imao sada proteste sada gde jedna druga frakcija nije prišla da podrže razumevanje da edukacija jeste, što se kaže, neminovna. Svako ko ima dete treba bi da ode tamo i da vidi da se tu nešto konkretno reši. Desi. Izašli su samo učitelji, profesori, došli su sa tim nekim svojim konkretnim zahtevima, ali nije im drugi narod pomogao. Zato što je drugi narod ubijen u pojam. Znači, zato što je svakome ovde jasno da ti pomaganjem bilo kakve druge političke opcije zapravo odmažeš sebi. Poslednji je trenutak kad Aleksandar Vučić dolazi za gospodara ove zemlje. Nije to početak ničega, to je kraj nečega. To je poslednji trenutak. Znači, to je kada su sve ostale opcije iscrpljene. To je trenutak kada počinje ova vlast. To je kao kada se, i to sam više puta ponavljao i ta metafora mi se jako sviđa, to je kao kada se jako, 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 jako dugo ne pereš. Pa onda počne smrad, pa onda počne infekcija i na kraju može od toga i da se umre. Ali da li je ova sadašnja vlast se može uporediti sa... Mislim da smo mi užasno zapušten državni i društveni organizam do te mere da taj organizam oboli. Ova vlast je njegova bolest. Nije ona nešto što su ovde ljudi birali i nešto što, eto, kao ne može se ponavljati Milošević po 100 puta. I ne smemo zaboraviti da smo ovde imali smaknuće najvišeg državnog činovnika na sred ulice. Znamo i sami da ljudi mogu u ovom novom svetskom poretku stvari da budu smaknuti na razne načine. Može da im se sipa polonijum u supu, mogu da se izazovu saobraćajne nesreće. Ali Zoran Đinđić ubijen metkom u sred bela dana, u sred Beograda. Siguran sam da je bilo ljudi koji su to znali i mogli da spreče tačno i taj, ali su svi ćutali i pustili su da se to desi. Znači, smaknuće pred našim očima na spektakularan način, koje treba simbolički da kaže da ako ćeš da talasaš, odmah će da ti se obije o glavu.
Jer ja mislim iskreno da su i te dve političke opcije koje su glumili Đinđić i Koštunica isto bile izmišljena, izmišljene dve stvari oko kojih smo mi trebali da se koljemo. Ništa nije posle falilo Koštunici da odigra svoju ulogu sve dok Kosovo nije proglasilo nezavisnost, onda je on raspisao izbore, digao ruke od premijerske fotelje, onda je počelo novo doba Tadića i Dačića. Znači, zaista je očigledno... Da ti misliš da bi bilo fair kada bi bila stvarno neka elektronska forma gde svi ljudi kažu, mi smo za ovo, mi smo za ono, mi smo za ono, eto ti ga demokratije i ajde to implementiraj. Jer ja znam recimo da to tako nije u Americi. Isto tamo imaš ultra šatro demokratsko društvo, na kraju oligarci odluče ono što hoće da odrade i oni pošalju na postave rat onako kako postave rat. Znači tamo ljudi nisu svesni uopšte šta se dešava u svetu ili gde ide njihova kinta i ni oni nisu svesni koji ugovori, kakvi ugovori. Međutim, ima neko sudstvo, ima neki ustav, ima neki, najveći sud koji stvarno na neki način kada ih maznu, oni ih maznu. A mi ovde, kako se zove, kažemo, valjda oni znaju šta rade, jer izabrali smo oni, to je njihov posao, a u suštini ne reflektuje to u nekom dnevnom životu nekog jadnog čoveka, koji je najbitniji. Najbitniji je taj čovek koji će ili da umre ili će da se iseli iz ove zemlje i neće biti poreski obveznik i taj neće hraniti tog penzionera koji je neki normalan životni proces da ti kažeš, sad mi treba da vodimo računa o našim roditeljima, su oni nas vodili računa dok nismo stasali. Mi ne možemo da se, ako pričamo o nekoj direktnoj demokratiji, to je, ja mislim da je dovoljno izaći napolje na ulicu i vidjeti da to ovde nije moguće. Mislim da... Pa onda treba reći to. To je ono čemu pričamo. Treba imati model. Ovo diktatura ili ovo demokratska tvorevina. Šta je ovo? Ovo nije ni diktatura, ovo nije ni demokratska tvorevina, zato što moderno društvo je društvo upravljanja koje upravlja strahom. To je konzumentsko društvo koje u ovom trenutku ljudi su ovde upravljeni, to jest upravlja se njima strahom od bolesti, strahom od smrti i strahom od nemaštine. Ta tri straha su vrlo realni strahovi. Nikom neće mnogo da na planeti od 7 milijardi ljudi fali 7 miliona Srba ili 70 miliona Nemaca, niti ne znam ja 700 miliona Evropljana ili otkud znam nija koliko. Znači, društvo je globalno vrlo, vrlo potrošno. Prema tome čovek je bio jeftiniji nego ikad. To se ovde jako osjeća, a mi smo, ja možemo da budemo mnogo humani, da nam mnogo bude žao ljudi koji oko nas padaju mrtvi, razboljevaju se, ostaju bez posla, ostaju bez igde ičega, ali to je realnost. U toj realnosti ljudi nisu spremni da se bore za više ciljeve, oni su spremni da se ubiju međusobno zbog mrvica koje im vlast daje. Zato smo i došli ovde, zato što mi kao društvo, apsolutno mislim da smo pali na svakom ispitu od 5. oktobra do danas. Zloupotrebljavali su se sve beneficije demokratskog društva za koje smo se, ajde, pod nacima navode izborili. Jedino što nam je ostalo, to je taj privid, makar da možemo da se slobodno izražavamo. Nije to ni toliki privid, ja mogu da se slobodno izražavam, ali fazon je u tome da ja ću da se izražavam slobodno sad, mogu da odem i na drugi dnevnik RTS-a da napravim skandal uživo i to će se pamtiti 3 ili 4 dana. Imaće efekat možda nedelju ili dve, ali nikakav trajni efekat to što ja pričam neće imati na društvo. Niti ja imam, ja sam pisac, to ne treba se zaboravi. Ja sam pisac i igrom slučaja sam i javna ličnost. Znači, moj posao kao pisac da pišem dobre knjige, moj posao kao javne ličnosti je da govorim iskreno ono što mislim. Znači, neću biti uvek u pravu, ali ću makar kada vidim da nisam bio u pravu, da priznam da sam se negde zeznuo. I stalno tako naglas razmišljam i govorim šta vidim i šta jeste oko nas. I onda se ljudi lože, a kao pričaš sve ono što mi znamo, konačno, to je tragedija. I ajde, ponavljamo tu diagnozu. Jel ti vidiš početak lečenja? Ti vidiš... Što si rekao, kraj, ne vidiš? Da, ne vidim. Ja nisam, ne bih, samo ako neka nevidljiva ruka ili neko nevidljivo telo koje odlučuje od ovim prostorima odjednom ne postane preko noći milosrdno i kaže, ajde ovim jugoistočnoevropljanima da učinimo živote malo lepšim, ja mislim da bi moglo sve u roku od 6 meseci da se promeni i odjednom da procveta. Samo kada bi neko ko odlučuje, on je isti ko je odlučio da Aleksandar Vučić će biti najjači čovek u ovoj zemlji, ta isti ako odluči da ova zemlja treba bude normalna,
onda će to i da se desi, ali nešto mi se ne čini. Jedno čekam da vidim tog Arapa. Nego kaži mi, should I stay, should I go, ono što se kaže, napisao si knjigu. O čemu si napisao knjigu, šta čitamo, šta je najnovije? Moja deseta jubilarna knjiga moja druga zbirka priča, zove se Priče s dijagnozom. Ona je izašla... Čuj, da, čuj. Ona je izašla sredinom marta za Lagunu, to je 26 priča. Mislim da je, za razliku od mojih romana, koje ja percipiram kao mračne i pesimistične, bez obzira što u njima ima dosta humora, ove priče, bez obzira što u njima, na primjer, ima puno nasilja, ipak percipiram kao vesele, u suštini. Zabavne su, dobre su za čitanje i mislim da je kod knjige najbitnija stvar da čitaoca prodrma, znači da se čitaocu svidi. Eto, to je prva i posljednja stvar koju pisac treba da očekuje od svoje knjige. On ne treba da očekuje da će ona da se, zato što je on poznat, prodaje u desetinama hiljada komada, a da niko neće o njoj pričati. On treba da se nada da će knjigu koju je napisao ljudi preporučivati. Već sam ja to doživio sa svojim romanima. Kanđe i Sve crvene kape su isti 2005. i 6. i 7. i 8. U ta zlatna vremena kad je bilo keša i kada su ljudi jedni drugima kupovali za rođendan i za novu godinu moje knjige, to je nevjerovatan osjećaj. To je najlepši mogući osjećaj koji pisac može da ima kada mu, danas sam se čuo sa jednom bibliotekom iz unutrašnjosti da treba da imam, to je iz provincije u kojoj bi trebalo da imam promociju, i ta bibliotekarka mi kaže, samo da znate, mislim, već 10 godina su vaše knjige u vrhu najčitanijih, dolaze nove i nove generacije, vaše knjige su sve raskupusanije, one su konstantno izdate, i ti kada si među najtraženijim u bibliotekama, šta ti možeš više da tražiš od svog pisanja? Ne mogu da tražim da ljudi koji nemaju pare kupuju moje knjige, mogu samo da se nadam da će neko poželiti da ima, pa će zato da je kupi u ovo doba kada ljudi nemaju ni leba da jedu, 5 evra izdvojiti da knjigu u jednom trenutku izgleda veliko ko kuće. Naročito ako neko drugi kupi tu knjigu, pa ti pozajmiš od njega da čitaš. Če knjige nužno ne moraju da se imaju. Njih je nekom bitno da ih pročita, a sad da ih ima, to je bitno samo piscu. Da. Tako da, ja samo mogu da budem srećen i Bogu zahvalan što imam tu privilegiju da, što sam iskoristio svoj dar maksimalno i što sam svojim knjigama dopro do čitalaca, i što to i dalje traje. I to je verovatno jedina stvar koju ću se sigurno držati u buduće, a to je da ću pisati nove i nove knjige. Marko, da Bog da ti nikad ne iscurelo mastilo, što se kaže, da imaš dovoljno, nego dužni smo gledalcima da kažemo neki vic. U ovom sarkazmu i ovoj tugu hoće da ima neki novi da izašao ulica, da ne znamo. Ja nisam 100 godina čuo nikakav ono vica da nisam na njega reagovao sa... A ja ne volim viceve na koje reagujem sa... Da, slušaj, ja volim da citiram George Carlina, jednog velikog stand-up komičara. Velikog majstora. Koji je, ajde kažem, u vezi ovog bombardovanja naše drage nam zemlje rekao: bombardovanje za mir je isto kao i kresanje za nevinost. George Carlin je legenda.